Izgleda da Nenad Macanović Bebica s razlogom nije ostao u lepom sećanju kompletnoj porodici iz Niša. Dok je trajalo standardno nedeljno ulepšavanju salona Elite, Miljana i Zola su neobavezno razgovarali i tom prilikom Kulićeva je konačno raskrinkala aferu autobus. Tema koja je tresla emisiju Narod pita konačno je dobila epilog. Jel ste vi uzeli autobus, pitao je Zola. Moji roditelji i ja smo bili složni. Hajde da se osjeća kao muškarac, ne plaća alimentacije. Moj otac mu je dao da mama ne zna pare, da ode da uplati ženi novac. Slagao me, bacio je račun, a ja kad sam pozvala saznala sam, on me je slagao i ubeđivao da žena laže. On je nama rekao da bi top bilo. Zajedno smo listali oglase. Ja sam mu rekla da zove taj broj tog Miloša da uzme taj autobus jer mu se sviđa. Pristane da se isplati 20.000, a 40.000 u narednih godinu dana. On je po turi zarađivao dosta, ja ništa od tih para nisam videla. Planirali smo posle da kupimo i drugi, i treći, i četvrti autobus, rekla Miljana. Jel ste vi uplatili pare Milošu, pita Zola, ne mogavši da sakrije smeh. Nismo, dale moja majka čovjeku na ruke, na priznanici piše da je moja majka dala 20.000 evra. Ja sam posumnjala da je prevarant kada nije tražio posao. Svaka tura mu je bila 1.500 evra, a ako je duže, onda i više. Ja kada sam posumnjala, ja sam odmah rekla da idemo kod advokata. Moja mama i tata su me napali odmah, ne pravi od dečka. Plan mu je bio da uzme 20.000 evra, verovatno se dogovorio sa Milošem da ga časti 5.000. Autobus je Miloš rekao da možemo da ga vozimo kada god hoćemo, ali nemamo gdje da stavimo autobus. Slušaj ovo, zove stanarka moju majku i plače, kaže da je Slavica rekla da izađe iz stana jer se Nenad vraća u stan, a kada smo pozvali Slavicu, rekla je da to nije istina, zapravo istina. Rekla sam mu da istog momenta ode kod advokata, da mu kaže koliko para sam mu dala i da potpiše kao priznanicu. Autobus se nalazi tamo kod Etno sela na parking kod pumpe, rekla je Miljana.